Divno. Dobio je sada Novak savete od Vajde. Inače, sam Slovak nikada nije igrao turnir u Marseju. U igračkim danima, naravno. 1-0. Dva servisa za Chardyja. Ide napolje ovaj slajs. Veoma loše priprema. 2-0. Šteta na drugi servis. 2-1. Fontan je svojevremeno osvojio Palermo. To je njegov jedini ATP turnir. Igrao je finale San Marina. On je... ona generacija posle. Noe, Leconta, Forgea. I tako dalje. Dobre, sada je malo nestrpljiv bio Chardy. Još jednom Chardyjev forehand ne pogađa teren. 4-1. Sad bi bilo lepo uzeti jedan poen od dva servisa Chardyjeva. Četiri, dva. Kako je sada bio stegnut Novak. To je praktično kompletan štab koji Djokovic prati na svim turnirima. Da vidimo, dobra, mislim da je dobra. Ne, ipak out. Ipak out, dosta velika galama i nije se čuo linijski sudija, ali je uzviknuo out. I onda smo čekali da čujemo Mohameda Lajanija koji je uzviknuo, da, 4-3, ipak ovde nije bilo dileme, dakle napolju. I dalje ima mini break prednosti srpski igrač. Odlično. Osmi as.
dva sjajna servisa i evo, tri set lopte ima Novak. Ne da Chardy još uvek sa drugim servisom spasava prvu set loptu, 6-4. Ide napolje, 7-4.